Тот тупо вообще. Я моя. Вел, хуй. Знаешь, что я его? Прости, криво крыль. Реал, Форест, как бы криво крыль. Чек, чек, чем дал Форест. Блин,
Ej, sve kaj me baciš kic? Jel se nukraš? Jel se vrti snim? Slika? Da, da, da. Što je? To znači da jel već bi se ugasio oči. Antiću, pušimo! Da, da, nemoj strah! Neko je rekao da nam evo prihvatimo. O, savršeno. E, to bi sad trebali ugasiti snimanje, jel da?
da ne pričam uopće, sam vas sad u stacijalište izborio. Daj mi šalj se. Daj da prvo cugu uzim. Ko to puši?
Primiću se kurac, kaj je onda pokrijeva, pa što me jeba stalno. Thank you.
idemo ovako, ja da gledam.
Bude tiho, da. Budi muško. Nije ti uopće šemo, ima tiho. Ne možeš pasti da očiš. Može, da. Da. Ni deda ni ničega. Evo ti svjetlo pa ga mazi bez blica. A to nju moraš slikati. Ja sam ti rekao da će on to napraviti. Deki, laj li. Da, vaše da, vaše da. A niš, odrezat ćemo ti noge, hej. Thank you.
si bijet. Radi nje. Niko nije imao srca reći. Sad su se preselili u drugu školu. Sada ćemo ga snimiti, jebi ga, pa ćemo pokazivati kasnije na GPS. Da, da. Stroke. Gracias.
nema šerifne više, zaplonile su se skroz dole. Ne bi to na svoj mjesec probao. Doduše ne, on ima upaljač jedno. Oh.
Bavit ćemo Google Maps pa ćemo se snaći. Чизма есть. Thank you.
A kak je ovdje finiš Mekić ovaj u zraku. Kamera mi smeta za ovo, ja nikad ne znam to ću upitati. A dočekate udba s druge strane. Ne tu desmo. Prije. Jel tam na onom? E, na onom je gore, da. Ja šta smo rekli, pušimo ovdje, ne pušimo šta? Pred 3,5 dana. Ajmo. Peki svjetli ko smetle. Našli lampu. Pa tu je lampa gore, gledaj. Tu svijetim, gledaj, točno gdje ja svijetim, u sredinu svijetim. Gledaj, vidiš li? Možda ti kamer smeta. Znam da je usmjerio tu na ovo sige da snimim. Lampa! Možda su pišli nešto. Znači to piću, pa? Da. Hajde. To pekiću, da se ima da smo. Matija, transportu ili imamo kakvu? Alo, Pekić? Je li ima ko transportu kakvu napred? Je li ima zanki? Ima zanki. Šta je u njoj? Šta je u njoj?
hrana u toj kajmazanki? Hrana i cuma. Jel je hrana unutra? Ne. Kaj smo stavili? Čekamo Senku, mora se vratiti po transportnu. Pinjaka, kao. Da, ja će tamo i sada. Ko na treningu odbake je bilo. Da, a tam su se izgušta. Tam su se izgušta, tam je sad i dosta. To na G plus ide odmah danas, kao pikanterija, kako bi rekao. Ti si kosti kombinezon, čovječ. Zapuši neki vjetar što kroz ove kanale ovdje nema. Pa ne vre, koji še, nema širinu uopće. Slušaj, ko je sljedeći? Ja. Znači, vidio si kako, na lijevo tu, luci i vići dalje tako ko ide.
Marius je toliko bio najnoviji Super Mario. Da? Najlegendarniji. Ajde, ljudi. Ajde, ljudi. Ajde, ljudi. Ajde, ljudi. Čekaj, čekaj, zaustavi. Napravi mjesto za Pekića. Evo, odi ti, ti odi. Evo, izvuci. Tebe ne vrem samo bić u tom reportirajući. Sjeba pol snimka ću već. Jel idaš ti? Čekaj, moram moje mjesto. Na bok, na bok. Ne, ne, zaustavi, nemoj da ljudi više idu. Sorry, ali ona još može. Dobro. Tako, tako, ko crv, ajde. Ja gledam li kao zakon. Na dalje više niko nek ne ide. Renta parkiralište i WC. I mini možda možeš oprati djelo. Da, ajde pa skokniš. Saznat ćemo, ali istražujemo.
Maksima, ja isto. Počelo bi sad lagano frčati. Sve će već lagano na rese frčati. Mene već pol sata. Hvala mi je kako što basu. Hvala mi je kako po... Lagano po 40. Da sigurno sam da čuva. Sada što da mi se... Fank lagano dole. Temelja se buka. Da je neko spomenuo, ja mu ruku.